Sve je pripremljeno, sve je spremno, Narodna kuhinja počinje sa radom. U parku smo, dođite. U Narodnoj kuhinji Crvenog krsta Stara Pazova nakon skoro dva meseca ponovo je počela podela kuvanih obroka. U toku vanrednog stanja od prvog trenutka kada su nadležni procenili da nije bezbedno kako za korisnike tako i za zaposlene, bila je zatvorena, ali je u tom periodu oko 1000 korisnika socijalne pomoći dobilo namirnice i lunch pakete. Ponovnom otvaranju Narodne kuhinje prethodile su bezbednosno-higijenske pripreme. Izvršili smo dezinfekciju svih naših prostora na svih 11 punktova u svim znači mesnim zajednicama. Kompletno smo dezinfikovali od poda do plafona, prilaza, tako dalje, svega onoga što može da predstavlja, da kažemo, ovaj neki rizik po korisnike, ali i naše volontere koji rade na podeli. Pripremili smo, odnosno nabavili smo kompletno nove i uniforme, opremu za lica koja dele hranu, sva dezinfekciona sredstva, obavljeni su sanitarni pregledi. Korisnici mogu da preuzmu hranu i za nekog ko ne može da dolazi uz poštovanje propisane distance. Moraju da imaju čiste posude i da vode računa o ostalim pravilima o čemu su bili informisani. Moraju imati masku i rukavice, ja moram komplet opremu i preporučuje se da prave razmak 2 metra. Kod nas je uobičajeno tako i bilo. E sad jedino taj razmak malo što moraju da prave, ne mogu da ćaskaju, ali ove što se nas tiče, mi smo uvek ovako opremljeni i ovako pripremljeni. Na 11 punktova u mestima Staropazovačke opštine pripremljeno je 674 obroka, s tim što se broj korisnika revidira na svakih 15 dana.